Projekat Niška banja upravo počinje. Da, dobro ste čuli, imam samo 3 meseca da se spremim i pokidam sve pred sobom. U narednom periodu objavljivat ću sparinge sa svojim drugarima i svoj lični progres u obaranju ruke, da sve pratite iz prve ruke. Lupite like i subscribe. Večera smo trenirali sa ekipom iz kluba Dušanova garda. Brutalan sparing, jake energije i prava borba. Ako voliš obaranje ruke, ostani uz mene, jer ludilo tek kreće. Uživajte u ostatku videoklipa. Pa petak, je, subota, ponedjeljak. Baš ti. To što je konačno, samo fatite. Sjećam te, ništa ne radite ništa. To je to. Veruj mi se će to prirodno da dođe, samo polako. Pa nema niko jače. Ne znaš da se obražiš. A nema para, to uradiš. Da mi zarađuje pare. Mark, ja idem presom, idemo. Izvlačim. Ajde, desno još jednom. Mićo, Mićo, ne čuješ me? Mićo. Mićo se, Mićo se bori. Samo držimo u tenziju, Mićo, ti si ne bojao. Čekaj, Oni su imali 6 puta, ali su listo. 6, ja mislim. Mi smo još bukvalno u odmoru, ali rekao hajde. Ne da ću više ruku. A to... A nije to za ovo, nije za ovo. Da, ja rekao nešto. Ovdje da ruki ide gore kao to. Ovo samo boca. Boca, kad nabaviš bocu, mene javi Bogu. Ali malo zaboravi. Samo ne malo me pošteti potenciju. drži brani se. Ovo je nastava za svoj. Dobar ti, evo ti, ja sam malo našao, pričam te. Drži, samo drži se. Evo, drži se ovdje, drži se tu. Drži se za metal. Ramet ide malo. Nema pušta, nema pušta, ali oni drže. Ajmo veti neki imamo sam. Ja sam uzao 2, 3 ovakve. Počat malo kasnije. Eto, uđi rame unutra. Nisam da. Popikali su kao nekako. Ali 10 minuta imam nešto. Ali 10 minuta da bilo. Znaš je još stvari da se gledaju. Ja bilo 36 sekundi prvo. Ja bih seknem u korač, seknem i mislim, ja sa Bogom sljedeća 46 sekundi korač. Ja imam pogled, krenuo hodinu, poklopim, samo plaćim, držim.
Hvala, brate. Ako hoćemo se govoriti. Odmah tu da se... Šta imamo, kako se pravi? Kako mi je mrtva desna? Ove povrede, znači na pola veze ne mogu dati. On ne gubi zbog. Vrati se to kako ja tek probam ono. Bolje to nisam, ti Vuka sam i s ovim Vatkovićem i s Milicim levo. To ona iz Vojvodine. Kaže, dobro Samo držite im se. Dobri za njega i za mene, ovo pumpu. Ti razmaš ovaj... Sve mora zipati. Mora se... jedna trpi, jedna... Ne bi živo. Mora se... Nisi menjao tekme? A, Ja. Sad ću proći Šta ti već uči se? Evo, Dobro, znajmo gore, se vlade, ovo je iskresno. ali kad te kopraš moraš stoličan u crku zadi, da ga izvučeš iz tega. Ali on vuče, a idem isto odavde i on i sebi će da pravi distancu. To je problem. Bravo. A, se dobro izvuče. Vidite da ne dozvoliš sportivi da dolaze ni čapu ni dugo. Imamo presu. prebacio još jedan. Eksplicitne, kaži, Znači onda ćete moći da budete vani, što da ih državno. Prvo tu se da mjesti. Da učeš malo sa ovim. To je lov. Ajde desno, posle ću sa... čuvac opet se ne površi. Aj sad. Bravo, ovako. Ovako da ima tu. Ne mogu samo ovako da se brani. Ja sam se... Vrate. Pa se vratio sad, jel tu? A mi je napisao sve na isti način. Drži. Kako smo borbe manje. Ja nikad tako borbe nisam. Ili baš pet borbe. Uazipe! Samo se čuva. Ajde, pajte. Ništa prošta, ništa. Metar, da razmeri. Ne. Ja će dobro. Ma evo, sam vidim, pomijenite. Ja polako i to je to. Odbrana napad. Da se zakon. To mi je problem. Ako može. Ajde, ja sam javno ušao malo učinu život, meni. Pa će. Ja imam kilažu, mogu sam 7 kila. Ne mogu danas otvoriti svijet. Jer obojice nema malo. Ovako brzino. Samo vidi. Sad ćemo šmalo. Pazi samo ramek, nemoj da ti ide mnogo napred u odnosu na ruku. Dok sam laž.
Ja, brat, tu uđem u huk, znaš kad te huk uzme, ne? Drugi ne dam sad imamo sporim, A ne secamo se, to je dobro. Da ojača Samo malo seta, back, dobar malo... seta. Po meni sudijski odgovara. ono vežbe rame i ovo dan. Sudijski mi odgovara. Ovo, na primjer, kad dođem tu ovako hvati, ja... To odgovara. Nema neko da ti krade poziciju nešto. Ne, ovo ne može. Tu ovako, kaže! Drži! Samo gledaj. To. Ajde. Kad primaš samo pušti. Nemo nada pušti, nemo nada. Zadrži tu i... Ajde. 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 Puša glas, tako mi ovako. Zvečka, kako... Ja sam živ, moram se raditi sad. Cijepa se. Pa pogledaj, ali se dere, mi plaši sad. Držiš i pada, hvala. To, radi. Slobodno, lagano. To nema gote. Ajde. Paul! Jo, Paul! možda je bio to. Radiš ja. Još jedna Ajde, fala. Ajde, moj samo gleda. Nije sad. Nije. Ajde. Ajde sad. Vidiš koliko sam ti tu više zarobio. Ja si ušao si dublje. Zore, gore, što Kako uba, hoćeš? ćeš gore?